I ćao svim, dobrodošli, ja sam Aleksa, vi ste na kanalu Gamershow 1000 i danas igramo s All Games na M3G-u i mapa je Icarus. Evo ovako, znači, nisam pokupio sword, tako da može da mi sredi onaj. Kako se zove, evo malo kasno sam počeo da snimam, ali ne veze, znači čisto da snimim nešto zato što malo je glupo, znači 4 dana nisam izbacio epizodu. I kao što vidite imam novo delo, da. Čisto promenio sam jedan duks i to je to, znači ništa ono, šta ja znam. Ajde skrenemo, mi idemo levo, znači idemo mi, znači mi ovako srećemo mi gore njega, tako da ono i kako se zove, samo da imamo da se stabilizujemo malo pa da počnem sa temama, zato što imam stvarno dosta toga danas da pričam. Ok, meso, ajde ovako ćemo da raspoređujemo to tu, ovaj stick ovako. To je to, znači. Idemo, evo 60 FPS, ide samo ne znam što, ali ne veze, znači. Vidjet ćemo kako će biti ono kasnije. Znamo da su likovi gore i da. Ajde da počnemo, znači. Prvo što bih htio da kažem jeste da, kao što i sami vidite, da stižem još malo ka 2000 subscribera, ono. Znači 2000 subscribera, znači to uopšte nije malo. Ok, malo ćemo ovako njega. Ok, znači dobili smo go u fire-u, znači, ok, dođi. Dođi, brale! Aha, sad beži. Ajmo, to je to, brati. To tako se rješava, ne znam šta vam kažem, znači ono. Znam se, znači malo ljudi, kao što, ajde da nastavimo. Kao što znate, stigli smo, to još nismo stigli, ali evo stižemo, znači još malo do 2000 subscribera, što uopšte nije malo za mene. To jest, jeste malo za vreme koje snimam, ali ne veze, znači nebitno. Šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da ja vama prepuštam da vi birate šta će biti na mom kanalu kao specijal za 2000 subscribera. Mislim da je to ono ok, tako da slobodno pustite u komentare šta želite, da li želite pitanje i odgovore ili ovo ili ono, znači stvarno prepuštam vama, znači da birate. Mislim da je to ok odluka, to jest što se tiče što ja vama hoću da, što ja vama nudim, to jest, jer ono, tako da, ono, volio bi da vidim komentare vaše šta vi, ono, šta vi žele, da li room tour, da li ovo, da li ono, znači, stvarno, mislim da je to sasvim ok, tako da, ne znam, 2000 subscribera, znači ja stvarno ne mogu da verujem, zato što, ono, ipak, nikad nisam vidio sebe u, da kažem, u toliko i cifri, znači, da moj kanal toliko ima subscribe, zato. To će, znači, biti malo onako. Opa, imam za Diamond Sword lagano. Čekaj, to je to. Ovdje imamo za Flint Steel. Tako je, brate, evo, tu. To je to, nema šta. Vratno pobeđujemo sad ovo, samo da imamo. Čekaj, možemo nešto da craftujemo. Kao što vidite, zlato uopšte nisam zadržavao, ali sada, znači, samo pretvorimo ove ingote. Jedan krug obrnemo i samo i golden carrot, da. Mislim da je to ono, ok, zato sad i čuvam taj ingot samo zbog tih golden carrota, zato što dosta mi posluži, to jest, zato što ne gladim brzo i onda je to po meni puno ok. Šta li je sad pričam ja? Ali dobro, ne veze, znači, šta hoću da vam kažem, evo sad nisam snimao nekoliko dana klipove. Iskreno da vam kažem da vas ne lažem, to je, znači, stvarno me mrzelo. Ja sam igrao na ovaj Hunger Games, ali stvarno nekako me mrzelo da sad da snimam, ali evo, znači, bacit ćemo se u formu. Pričat ću šta planiram tokom letnjeg raspusta da radim, to je šta planiram da uradim sa mojim kanalom preko letnjeg raspusta. I da, šta sam još htio da kažem, znači, stvarno, ja sam htio danas da izbacim epizodu, ali kako se zove, to jest malo ranije, znači danas izlazi epizoda, ali htio sam malo ranije, ali dok ja ono stanem ujutru i ovo ono, znači stvarno nemam
nemam energije da snimam tad klipove, stvarno ono, umoran sam tad, zašto do kasno sedimo na Skype-u, zezamo se nekoliko nas, tako da, ono, do pre neku noć smo sedeli do pola 6, znači, ono, i onda sam ustao tamo oko 1 i onda, svi da snimam, na primjer, klip u 3 sata, na primjer, i tad bi bio umoran, znači, ono, ne ispavam se i zato, ono, mislim da treba ako malo više kasnije, znači, da se snima. Ali ono, znači sad imamo letnji raspust, tako da imamo, znači, pred nama je sve, da kažemo. Okej, ono, dobro smo, znači, da kažem kako oni kažu, stakovani. Znači, ono, mislim da je okej za fight, samo malo ovaj FPS pošto ide 60, da me ne zezne tokom snimanja, jer ono. I šta bi još mogao da kažem, okej, šta je ono tamo što sam sad vidio? Je li to neki tim? Mislim da je to tim od 2 igrača. Čisto nimamo, da, ovamo su pošli. Na Diamond rutu. Ali ne veze, znači idemo ka njima. Koliko im strela? Okej, 12. Možda će biti malo zeznuto sad za fight, ali ono. I da, vidite da se ne loaduje baš toliko, zašto sam stavio na 6 ovih čankova. Tako da ne vidi se baš sve, ali ne veze, barem je onako sad mi lepše mi radi sve to, znači ide lepo. A samo me malo brine ovaj 60 FPS, zašto ide zato. Ali ne veze, znači, čekaj, oni ubili ovog lika, jesu? Okej, sad da pojemamo mi golden carrot. Čekaj, brale. Čekaj, brale, gle ovo. Gledi. Ne, čekaj bre. To je to. Samo ja da ne umrem. Ajmo. To je to, brate. Lele, ja ne mogu vidjeti što sad napravio. Pojećemo golden apple zato što, ono, idemo odmah sad u fight. Tako da, okej, sad ima dosta toga da se poizbaca, tako da, okej, full iron smo, tako da je to prilično dobro. Idemo, da li ima ovaj lik, možda i on imao goldinku? Da, imao je. Kolike su stvari imali dobre. Ajde, poizbacit ćemo ovako. Potatoes. Bacili smo i Flint & Steel, dobro, šta će mi, iskreno. Golden apple, ajde, ne treba mi to. Slušaj, meni golden apple, bože. Običan ovaj apple. Ovako ćemo. Poizbacimo mi ove kukize, ovo. Lele, šta su stvari, brate. Čekaj, moram ovo sad da bacimo u vatru, zato što ipak... Okej, to ovako ćemo staviti. Flint & Steel, ajde, postavit ćemo, ali znam da neće taj biti uopšte korišćen, da. Tako da ono, kako sam se sad malo pre se u pecu uopšte... Gledaj, sad sam poizbacao ovaj Flint & Steel, dobro, ne veze, ostavit ćemo ovaj. Jer ono, šta će mi toliko Flint & Steel, bolje da ga poizbacim negde. I ovo će da uzmemo, da ne bi neko uzeo, jer ipak ono 5 igrači je ostalo, tako da... Ono, evo ljudi, znači, malo sad lupam gluposti. Dobro, to nije ništa novo. Ali ono, kako da se zove, sad onda poizbacimo, ajde. Ej, izbacimo oni Flint & Steel, ne vezi, šta me briga. Onako, šta će mi to? Imam ovdje jedan i ovdje jedan. To mi je dovoljno, onako nisam neki pro sa Flint & Steeloma i ono, ne iskoristim ga toliko, tako da... Idemo u deathmatch za ale i još 2 igrača mora da se ubije. Ali dobro, ne vezi, znači, prilično smo dobri, znači, ono, meni se sviđa. Kako stojimo s armorom, tako da, ono, vidite, full iron. Sve, znači, goldenka nema šta, VIP. I ne znam ljudi šta da kažem, mislim da će, i da, još jedan lik mi pravi thumbnail i bit će i autor, znači bit će svega. Samo vi uživajte, bit će još bolji klipove, evo sad malo pre sam, da, to sam htio da pričam u klipu. Samo što sam skinuo ovaj Sony Vegas 13, znači, 13-icu sam skinuo i... Znam da ima boljih sad ovih, ajde kažem settingsa, znači opcije da izrenderujem klip.
znači 13-ica. I ono, ne znam da li da budu klipovi u 1080p, zašto sam čuo da može na brzinu da se izrenderuje, na primjer u 1080p, sad ne znam. Ali dobro, nema veze, vidjet ćemo, znači. Polako bit će svega. I da ljudi, evo ne znam gdje sad ja bijem, ali ono. I ne znam što ovako malo mucam, ali dobro, nema veze. Da se pohvalim, znači izvuku sam na prijemom 24,5 poena, znači. Što je sasvim ok za mene, što ništa nisam učio. Znači ono, 24 poena i 45 nosim iz škole, tako da ono oko 60 i nešto. Mislim ono lagano će ovdje da se upadne u bilo koju školu, pošto ono slabo ima deca da kažem. Mislim ima dece kao i u svakom gradu, ali ovdje znači ono slabije malo. Ajde brati, ja ne znam gdje sad bijem. Okej, koliko hrane imam ovo, ne znam ni šta će mi. Ali dobro, ne znam, bitno da otvaramo čestove neke. Da, ne znam da li sam vam rekao, ali u jednoj rundi sam oko 60 čestova sam otvorio. Vidite koji sam ja retardije. Znači ovako sam još cap. 2 refila sam pokupio, znači ja ne mogu da verujem. To jest tad nisam mogu da verujem, sad... Nemam pojma, znači. Ne znam šta da toliko da pričam, zato što, ono, ja sam rekao za ovaj specijal, što se bliži, znači, za 2000 subscribe-a. Rekao sam za Sony Vegas, ne znam ja šta da vam kažem još, samo... Ček, šta je ovo, brati? Ovo nema nigdje izlaz. Dobro, ne vezi, idemo gore, znači, nisam znao. Inače, ova mapa je ona Icarus, tako da... Ne gotivim baš toliko mapu, ali ono, znači, može da prođe. I da vam kažem, znači, uopšte nisam danas igrao ovaj Hunger Games, više sam probao na YouTube-u ovo ono. Tako da... Opet nećemo morati se lazimo dole. A pa da, to je ovdje. A pa znam, ova chest rute ima, da, znam sad gdje sam. Mislim, nikad ovdje nisam ni bio, ali znam, evo ovdje ima jedan chest, da. Znam za ovu chest rutu. Vidio sam negdje na neki klip kod nekog stranca, ne znam ja. I ovdje u drugoj sobi ima chest ovdje. Ja ne verujem kakav sam proje. Nemam bre, to ti je... Game Show 1000 je. Show sa mnom. Ne znam ja šta pričam, brate, više. Ali ono. Okej, idemo, čekajmo stats baš. Evo, pazite koliko je meni loš stats, ja ne verujem. Od 1527 odigrane, ja samo imam 224 pobeđene. Refill, brate, lele, brzo na spawn. Jeste da ima gore tier 2. Šta? Šta je ovo Team of 4? Evo ga jedan left ovo, brati. What the... Znači ono, pojeć ćemo Golden Apple. Ajmo, dođi brale. Dođi da ti čeka da bombonu. Lelo, gledaj, ovi su neki... A da, vidite da imaju svi iste skinove. Tako dajmo ovako. Da ih poređemo malo ovdje. Dođi brale. Lele. Sad ako rešim ovo, ja sam najveći car, jevi ga. I nisam znao da... što mi ispucali je. Okej, dođi ti vama malo brale. Okej. Ne. Ne veze, idemo. Ne, brate. Ne veze, znači to je bilo to ljudi, nismo uspjeli da pobedimo u ovoj epizodi, ali ne veze, znači. Ipak smo rešili jednog. Ipak su bili 4 u timu, mogu sam i više da ih rešim, ali jebi ga, nisu moji skillovi toliko dobri. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, molim vas posjetite Facebook stranicu, zašto mi znači ti malo pratioci na Facebook stranici, zašto volim bi malo da bude aktivnija Facebook stranica i to. Pa se mi čujemo u sljedećoj epizodi, do tada, bež tamo ti, do tada,
Ćao!